velika trema, Alana me natjerala da izađem iz svoje komfort zone i da ispričamo tu priču ispred svih i hvala joj na tome. Treba nekad malo izaći iz te zone komfora i malo pričati s ljudima i naučiti se ispred ljudi nešto tako govoriti. Je publika odlična, znači unutra nema mjesta slobodnog, ja mislim. Odlična je, jako puno podrške, interesa, stvarno ima i komunikacije i svega, odlična je publika. Pa ja mislim da bi zapravo svaka osoba trebala iskusiti ovo Aninu želju i volju koju ima i koju je ulupala u ovoj Wolftu i koju prenosi na sve vas i vi ostali, na nas ostale. I mislim da je ovo idealna prilika za neki networking, da se u opuštenom izdanju svi podružimo malo i da zapravo čujemo neke inspirativne priče koje bi nas možda mogle dalje potaknuti na neke ideje koje smo možda imali, a nismo ih još krenuli ostvariti. Pa evo, sanjala sam i ganjala sam taj centar mali. Dakle, san se ostvario. Je, ostvario se san, ali evo, treba sad nastaviti ganjati da to dalje i raste i da se razvija u nekom dobrom smislu.